da se pre svega još jednom zahvalim na ukazanoj prilici i poverenju. Pa jeste upravo ovako kako je ovaj predsednik i predstavio. Negde očekuje nas to, da kažemo, žestoko podmlađivanje, negde smo već i krenuli, vidim da imate spiskove ispred sebe, vidite i godišta tih igračica, malo se kasnilo sa startom, iz tog razloga je bilo i nekih otkaza, možda i neplaniranih, ali smo iskoristili šansu i priliku da u ovom periodu okupimo, da kažemo, potencijalne mlađe igračice koje su mogli u ovom trenutku da se odazovu na pripremu. S tim u vezi, moja želja je da već od danas krenemo sa nekim postavljanjem sistema i kroz razgovor sa igračicama kako bi to trebalo da izgleda, znači da krenemo od nule, novi početak uz pomoć nekih starijih igrača, da pokušamo da kroz godinu ili dve dođemo u poziciju da možemo da igramo velika takmičenja. Sada bi zamolio Raziju. Ne da vam kažem, ne bavim se društvenim mrežama, ali sam čuo, upoznat sam kad sam stigao, došla informacija do mene, ne znam stvarno šta je objavljeno u smislu teksta. Ono što znam jeste da upravo iz razloga što smo se okupili, što je sve ovako kasno, ja sam hitno slao spiskove, jer sam bio je planirani put za Grčku, kao što pretpostavlja da nam se što pre odgovori, ko je na raspolaganju, ko može da odgovori, bilo je tu dosta otkaza. Verovatno je bilo i nekih tehničkih problema između u komunikaciji, ja znam samo da smo mi, kako je ko otkazao, mi smo se odmah trudili da nekoj novoj devojčici damo šansu. Tako da iz tog razloga je verovatno i došlo do, ne postoji ništa iza toga, evo ja odmah da demistifikujem ako postoji bilo kakva sumnja da je nešto drugačije. Svakako je moj plan da se svi igrači vide apsolutno od mlađih do starijih. U ovom trenutku ovaj spisak je ono što nam je potvrđeno direktno i na vreme i tih 15 devojaka je ovdje. Ne, samo je ostalo da li ona nije došla, da li je otkazala ili kako klub navodi da je naprotno skinuta sa spiska. Ne, ono što ja znam da nije odgovoreno na mail, to je na poziv. Ajla je pozvana 12.7. u 15.05. da potvrdi i nije nikad potvrdila. Kad su pozvani svi ostali igrači, tako da... Možda je neki tehnički problem, ali u svakom slučaju... Ne, apsolutno, da, apsolutno nema, mislim... I nema potrebe, i to mora reći, da se, ona, ako već mogla je zonu, savjet, pitat, komunicirat, odrazi od kancelara, od prole, od mene, pa vidi, a puštat u meni, mislim da je jako loš i poruka u poruci. Generalno, moj sav fokus u ovom trenutku jeste da pokušam da sve igračice i što veću bazu napravimo od potencijalnih igrača koji možda ne ove godine, ali već sledeći ili one tamo mogu da konkurišu ozbiljnije za seniorski tim. Već danas i stručni štab koji je ovde okupljen, na njima će biti veliki posao, jer su oni ovde prisutni, da prate sve te igračice kroz domaće prvenstvo i ligu posebno. Pogotovo kroz sve igračice koje možda će se pojaviti tokom ove sezone, neka nova igračica koja do sada nije bila negde ni po spiskovima, niti je upadala u oko, ali cilj je da pokušamo da svu decu našu koju imamo, da maksimalno iskontrolišemo i ispratimo, jer je ovo, kažem, nije projekat za ovo leto ili za sledeće leto, mi bismo voljeli da napravimo jednu kvalitetnu bazu i kvalitetan sistem koji bi u narednim nekim godinama upravo ove neke generacije doveo do pozicije da mogu ravnopravno da igraju na tom nivou.